Ćao ljudi! Kanal Drugim rečima zvanično ima 50 pretplatnika, što znači 50 vas koji ste rešili da sedite sa mnom, slušate priče i učite engleski i na tome vam neizmerno mnogo hvala od srca. Velika je odgovornost i da ne zvučim kao Hristina Popović u Malom Budi, ali stvarno ljudi, čast mi je. U to ime, moj poklon vama je PDF sa 50 reči i fraza koje su nam, sigurna sam, svima na neki način obeležile put do sada. Za viši i srednji viši nivo. Pa vi pišite gde ste se pronašli. Forma je ista kao u epizodama, reč na engleskom, značenje na srpskom, upotrebljivi primjeri, samo sada dosta bogatije. Ako je to nešto što bi vam koristilo, popunite formu ispod. Link je u opisu videa, evo ga, prva rečenica, vrišti, maše. A vama hvala još jednom što ste mi pomogli da ostvarim ovaj prvi mali jubilej. Pa se vidimo u sljedećoj epizodi, ekipo. Ćao!